Čuje? Jeli, jesi ti oženjen? Jesam. A tvoj drugar? Nije. Jel bi ti voleo da se on sredi? Kako da ne bi voleo? Domaćinski ljudi bolje rade. Ovi neoženjeni samo brljaju okolo i ništa ne rade. Ja i ti bi mogli da postanemo saveznici. Pa mogli. Znaš, ja sam poštena žena, imam poštene namere. Ama, molim. Pa, mislim da ga zajednički nagovorim. Može. E, ruk? Ruk? Dobar si ti, čovečuljak. Jasno ti je što hoću da kažem. Ma meni dva put ne treba da ponavljam stvari. Slušaj, utrapit ću mu moju svastiku za ženu. Zgodna ženska, mislim, ovako šije, pegla lepo, pere. Sad leči nogu u Kuršumlijskoj banji. Čim se vrati iz banjima da mu je kačimo vrat. Budalo je. Važi, nema da visiš. Znaš kako to ima da vrat?